samo žutkotem prasom. Nije istina. Pa dobro, Marice, sjedite pa da već jednom pročitam tu optužnicu. No, pa trebamo to pročitati do kraja, onda ćemo dalje. Evo, čitajte. Jel mogu onda? Ali čitajte sam. Slavni sude, ja Marica Ožbotova. Slavni sude, ja Marica Ožbotova. Moći. Tužim ovoga škorjancovoga prasca, zato kaj me na sinokoši na kakinji pod divljem reku siloval i dete me napravio. Zato vas prosim, slavni sude, kaj ga dobro odropite i pritisnete, kaj se bo zmišljuval, kaj je z menom napravio. Tak je, samo žutkotem prasom, kad sam bo zmišljuval kao on s Odo, menom pa napravio. smarite, pa smirite se. Franc Škorjanc. Josip. Da, sjedite, samo izvolite sjesti, smirite se. Dobro. Samo se smirite, nemojte samo stajati. Da li vi priznajete ovakvu optužnicu? Gospod sutkinja, nekad priznam, nekad pak ne. Onda ćemo početi sa ispitivanjem, pa ćemo vidjeti. Ja, sam počnete. Marice, da. Svi tvrdite da je vas Franc silovao. Jaja, i Bog mi je svjedok, siluval me. Marice, da li vi možda imate kakve ugrebotine, vas je udario, vam je možda gače rastrgao ili štrampe? Nika u toga. Kad je Nika zdropa, gače i štrampe pok sam ne temijala. Znate kaj pok mi je napravio? A ruke mi je zvožen zvezao. Franc, Kaj? da li ste vi Maricu svezali ruke? Ja sam gospod sutkinja, ali znate za okaj? Zaka, izvolite, samo vi ispričate. Samo sjedite, molim vas, sjedite. Ona vam je maj ovak rekla. Ako naš posla napravi kak treba, ja ti bom ljuči skupaj. Onda sam skupaj se znate kak je, gospod sutkinja. Nikdor se ne zna kak bo prašio. Ko se mi ruke svezal, ko mi pravo ili ne ljuči skupaj. Marice, je li bilo tako? Dobro, onda idemo dalje. Dakle, Marice, i vi sada tvrdite da ste u drugom stanu. Pa kaj bi jo bila v drugem stolu? Dok sam jo još na veke pre svojemu jape bio vinižili. Pa ne, Marice, da ste u drugom stanu, već da ste trudni, da očekajte dijete. Pa to? Pa kaj, već mi boji dete? Pa sad, Marice, neće odmah. Pa, ali, da li ste bili na pregledu kod liječnika? Pa zaka bio išla doktor, dok sam jo zdrava, me nikad ne boli. Marice, pa kako onda znate da ste u drugom stanu? Jaj, kak znam. Dok su vam mene, gospod sutkinja, moji pokojni mama, rekli, dok su oni mene črevi nosili, da njes je jako žgorjelica pekla. Pa što sad to znači? Kak ne raznete? Včera je i mene žgorjelica pekla. Pa pobjeno da li oci prije pekla žgaravica. Pa mislim, ja je tu i ta. Da sam se žgoničko spila i... Draga Marice, pa vi onda morate otići kod liječnika da dobijemo potvrdu pa da znamo kako onda dalje. Ja kad sam bila pred doktorom i dao mi je neku potvrdu i rekao je kad bom stolno Pa dajte onda da vidimo tu potvrdu. Rekao je kad bom stolno Pa ćemo nosila, pa stvar. puno tu na veki imam sebu. Znate, ne, ja ne znam čitati, ne znam kaj je napisao. Ova potvrda ukazuje da je Marica Ožbolt malo mentalno zaustala.